Oho, to je izazov, velika, srednja i mala hrana. I ovog puta drugari su dobili Nutellu. O, kako mala slatka teglica. Sad ću probati ovu Nutellu. O, da, divno. Baš mi se sviđa. O, ideja. Uzet ću presu za Belly Lux, a stavit ću Nutellu unutra, a zatim pritisnuti. Juhu! Gledajte, izašla je čokoladna pasta. Jo, teglica se zaglavila, ne mogu da izvadim. Uspela sam. Tracy, ti si tako smiješna. A da, sad je mu red. Znate šta, ja obožavam Nutellu. Dobro što sam dobio srednju porciju. Imam čak i specijalnu kašiku za nju. Sad ću probati. O da, to je pravi užitak. Divno, mnogo mi se sviđa. Dovoljno, sad je mu red. Otvaram. Ona je tako ogromna, ne mogu da je otvorim. Jel se poklopac zalepio ili šta je bilo? Moram nešto da smislim. O, tačno. Uzet ću bušilicu i napraviti u poklopcu rupe. Da, tako je. Još malo. Odlično. A sada treba okrenuti ovu teglu. Ovo nije tako lako kako se čini, ali uspeću. Da, svaka mi čast. Gledajte, kako mnogo čokoladne testenine. Neverovatno. Hoću što pre da probam. To je preukusno, a meni se mnogo dopada. Martin, da li misliš isto što ja? Da, hajde i mi da probamo. Šta radite? Jesam vam dozvolila? To je moje. Pa dobro, ješću štapićima da vama manje ostane. Ovo je suviše ukusno. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Oho, kako dugačka špageta. Ne mogu da se zaustavim. Šta se dešava? Kuda sve nestaje? Šta? Jill, jesi sve to pojela sama? Kakav stomak imaš? U šoku sam. Ja? A sad ste dobili Malteser s bombone. Stacy ima ogromnu porciju, čak i preveliku, ali ona sigurno ne želi da deli. A Martin ima srednju kanticu sa bombonama, a Jill je dobila najmanju kantu. Martin, ne može. To je sve samo za mene. O, da, ove bombone su prelepe. Martin, hoćeš mi dati svoje bombone? Imala sam tako malo. Kako da ne? Ti sa mnom nisi delila. Tako da ću sve da pojedem sam. Bez tvoje pomoći, Jill. O, da, ove bombone su super. Znate šta, došla mi ideja. Preliću mlekom svoje bombone. Da, tako je. O, to je odlična kombinacija. Ovo podsjeća na cornflakes. Najbolji doručak. A ostatak hoću da sipam direktno u usta. Eto, sve sam pojeo. Ali jede mi se još. Mogu ukrasti malo od Stacy. Malo sutra, Martine. Ja ću sve da budem sama. A meni tvoja pomoć sigurno ne treba. O ne, sad će se sve srušiti. Mamice. Odakle mogu uzeti bombonu da se sve ne sruši? A šta ako ja to uradim brzo? O ne! To je bila loša ideja. Jill, to je dobra prilika da probamo. Šta to radite? Moram se ubrzati dok sve niste pojeli. Ona ima još. Šta radite? Ne, to su moje bombone. Prestanite. Da vidimo. Ovog puta imate kolu. Tačnije žele kolu. A Martin ima ogromnu flašu kole. Ona se tako smešno trese, pogledajte. A Jill je dobila srednju flašu. Obične, ali nije ni to loše. Dakle, Stacy počinje. Ona je dobila najmanje. Vrlo rado. Sad ću probati. O, kako je to ukusno. Fantastično. Jo, flaša mi izletela iz usta. Ups, i udarila je Martinovu flašu. Pazi malo, Stacy, za malo doboriš moju flašu. Izvinjavam se, slučajno sam. Hajde već brže jedi. Hoću ja da probam svoju flašu.
Stani! Zapravo ja sam sljedeća. Dođi kod mene, moja kolica. Sad ću te probati. O, da? Šta može biti ukusnije? Hoću da pojedem sve do kraja. Eto, to nije bilo teško. Ups, samo nisam stigla da sažvačem. I sad se ja tresem kao flaša. Martine, hvala što si me zaustavio. Konačno, sad je mu red. Ja sam tako gladan. Poješću sve do kraja, ali neću nigde da žurim. O ne, šta se dešava? Ja sam tako jako zaljuljao flašu da se ona sada trese na sve strane. Joj. Oho, flaša sigurno ne želi da je jedu. Ona se brani od svih vas. Brže hvataj, Martine. Ne mogu. Sad ćemo ti pomoći. Uspeli smo. A sada navalite. Čekajte, a vi zašto jedete? Ovo je moje kola. Marš odavde. Prelepo. A mi to nećemo tek tako ostaviti. Predlažem da uzmemo svoje. Podržala? Daj nam. Obožavam žele i obožavam kolu. A zajedno to je duplo zadovoljstvo. Najbolji desert na svetu. Super. Pošto su svi odlučili da uzmu sebi popače, onda se ništa ne može učiniti. Samo što se Martin malo razočarao. Ali što da ti radim? Trebao si brže da žvačeš. Vidi, Stacy je spremna da podeli sa tobom. Dobro, uzmi. Samo nemoj da plačeš. O da, baš ti hvala. A ovog puta ste dobili čokoladnu pastu sa ukusom KitKata. Ovako nešto sigurno nikada niste jeli. Stacy ima ogromnu porciju paste, Martin ima srednju, a Jill je opet dobila malu porciju. A Jill, možeš početi. Hajde, reci nam kako ti se dopada. Ok, sad ću probati. Da, to je super. Ništa ukusnije nisam jela. A ja ću da jedem kineskim štapićima. I jedva čekam da probam. Šta je ovo? Nešto neće. Ja nisam mislio da je to tako teško. Eto, sad mi se svi smeju. Šta da radim? Tačno. Mogu da namotam nudle na štapiće. Tako je. Gledajte. Sada imam ogromnu čokoladnu loptu testenine. To je baš ono što mi treba. Jako ukusno. Hej, skloni svoje ruke. To je samo moje. Znaš šta? Ipak mogu da ti dam nešto. Izvoli. Ti misliš da je ovo smešno? Pa nije. Ma daj, to je zaista bilo smešno. Ok, ne ometajte me. Ja uživam. Fantastično. Da, ti jedeš tako privlačno. Ali sad si sav u čokoladi. Što? Zaista? Hvala što ste mi rekli. Sad ću sve dobrišem. Kako je sad? Jesam čist? Pa skoro. Dobro, sad je red. Moje pasta izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. Prelepo. Drugari, da li mi zavidite? Tako je, znam da mi zavidite. Ali ja sa vama ne želim da delim. Ješću sve sama. Divno. Ja sam u slatkom raju. Ja znam kako da naučimo pameti pohlepnu Stacy. Jill, hajde da rastopimo njenu pastu fenom. Da vidimo šta će onda da radi. Hej, Jill, šta to radiš? Halo, imamo drugi plan. Da, tačno, izvini, malo sam se zanela. Da, hajde da je naučimo pameti. Kako ukusno. Čekajte, šta? Šta se dešava? Ne! Moja pasta se pretvorila u čokoladnu supu. Šta ste uradili? Koji ste vi, prijatelji? U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Sad ću da prevrnem kantu i sva čokolada će se prosuti na vas. Ups! Ali sada svi mogu da probaju čokoladu. Da, to ja zovem sladak život. Prestanite, dajte meni malo. Ja ću otvoriti, dobro? Ne. Kakav užas. Ne, nema šanse.
Imala sam sreće. Neću to jesti. Ne, samo ne to. Da li ću stvarno morati da jedem ove crve? Jadna ti. Emma, počni ti. Ne, hajde bolje ti, Jess. Nema, hajde ti. Ne, ti. Hej vi, dosta. Jess, ti si prva. Molim vas. Ne. Uf, kako su lepljivi i gadni. Moram samo da ga liznem i to je to. Fuj. Moram odmah isprati usta. Šta je to? Je li to crv na mojoj glavi? U pomoć. Izgleda da je nestao. Sjetit ću ti se toga, Jess. Ali slučajno sam Betty. Emma, izvoli. Ja? Pa dobro. Gledajte kako se zabavno trza. Hajde, jedi ga, Emma. Brzo. Dobro, kako god kažete. To stvarno nije loše. Želim još. I još. Da. Ja, kako to radi? Fuj. Šta vam je sa licima? Hoćete i vi crva? Ne, sklonite od mene. Ma šta vam je? Gledajte. Eto, probajte. Pa... shvatam. To su žele crvi. Daj, baš su ukusne. Dajte to meni. Prelepo. Izvinite, veoma sam gladna. Pa, devojke, šta nas čeka ovaj put? Ja ću da pogledam. Ne, šta je to? Izgleda vrlo neprijatno. Jao, nadam se da neću morati da jedem to. Pa, hajde da pogledamo kartice. Juhu, blago meni. Da. Ne, zašto baš ja? Ali, kako ću to jesti? Gubitnici. Hajde, Jess, počni. Liži to. Jao, izgleda zastrašujuće. Mogu li da ne radim to, a? Stvarno mi te je žao, ali liži. Baš si zla, Betty. Fuj, kako gadno. Sad želim da obrišem jezik. Jesi li vidjela njenu facu, Emma? Pa sad je tvoj red. Ne, hvala. Hajde da me preskočimo. Pa dobro, sad ću. Šta? Kakav je to zvuk? O ne, živ je. Kakav užas. Jel si ti plašiš, Jess, a? Ovaj put ja skidam poklopac. Fuj, bit će kiselo. To, konačno mi se posrećilo. Da. Ne, pa zašto? O ne, jadna ja. Pa Emma, hajde, počni. Ja? Pa dobro, uradit ću to brzo. Čekaj, ne tako brzo, draga. Prvo ću ga lepo iseći. Ovako. Izvoli, sad možeš lizati. Emma, srećno. Dobro, probat ću. Juj, kako kiselo. Eto, završila sam. Ne može žuriti, Emma. Još drugi deo. Drugi?
Jao, Jess, stvarno si mnogo zla. Eto, gledaj. Jesi sad zadovoljna? Završila sam. Izvoli. Betty, limun je sad potpuno tvoj. Ne, odbijam da ga jedem. Neću otvoriti usta. Hej, ko si ti ovdje, a? Emma? Dobro, razumela sam te, Jess. Jel te golica? A ovako? Emma, prestani. Jao. O ne. Sav sok iscurio. Tako kiselo. Jao. To je nemoguće. Jadna ja. Da si vidjela svoje lice, Betty? Mogu li ja skinuti poklopac? Kokos? Pa dobro. To je već bolje. Eto, danas neću jesti kokos, šteta. A ja ću ga polizati. A ja ću ga pojesti. Cool. Pa, dođi kod mene, mali moj. Kako da ga otvorim? Pokušat ću da pokucam. Tako je. Sad će sigurno uspjeti. Sigurna sam. Šta? Opet neće? Dobro, probat ću ovako. Joj, kako boli. Šta? Nije mu ništa? Sad ću ga sigurno otvoriti. Ups. Hej, kokose, stani. Nećeš otići od mene. Ja. Joj, moja ruka. Hoćeš se još dugo ludirati? Morat ću tako da ga ližem. Idemo. A? Šta mi je to na jeziku? Bje. Odvratno. Izvoli, Jess. Kokos je sad tvoj. Hvala. Pa, hajde da vidimo. O, odlično. Baš lako se otvorio. Šta? Kako si to uradila? Probat ću ga. Prelep je. Jo, i meni se jede kokos. Daj mi bare malo. Pa dobro, jedi ga sama. A ja nisam ništa dobila. Dajte mi malo da razmislim. O, znam! A želim jelo u obliku karmina. Hajde! Lako! Uzet ću zeleni krem. Da, evo ga. I stisnut ću što više na tortu. Tako je. Zatim ću uzeti poslastičarsku lopaticu i razmazati sav krem po torti. Cijela torta treba da bude ravnomerno prekrivena kremom. Gotovo. Sada treba da stavim ovo kao drugi sprat. Bacit ću i... A gde? A, vidim. Hvatam jednim prstom i vrtim. Da, to može svaki profesionalac. Stavljam kao drugi sprat. A sad ću poređati Skittles bombone. Odlično. Zalepit ću jestivu nalepnicu i treba hitno dodati treći sprat. Uzimam još jednu tortu i odseći ću komad od nje. A sada treba izvaditi marcipan i pokrit ću svu tortu. Tako je. Torta mora biti ravna. O da, ja sam pravi majstor. A sad ću oseći višak. To je to. Treći sprat je spreman. Stavit ću ga odozgo. A sad ću ukrasiti sve jestivim bojama. Nacrtat ću dugu. Odlično mi ide. Još par dodira i to je to. Ja sam pravi umetnik. O, kako lepo! A moje torta je manja, ali ću je ukrasiti jagodama. A da, treba staviti jagode u čašu, a sad mi treba med. Evo ga. Otvaram teglu i sipam med unutra. Hajde, hajde, još malo. A da, toliko će biti dovoljno.
Divno. A sada stavljam čašu sa jagodama i medom u šerpu sa vrelom vodom. I čekam. Mogu malo da se odmorim, da dremnem. Je li već gotovo? Dobro, izvadit ću i stavit ću to odozgo na tortu. Eto, dobila sam treći sloj od jagoda. A meni se sviđa. I ja ću imati 3 sprata čokoladne torte. Ali to treba da se iseče. Imam oštru katanu. I ja! Da, uspelo je. Savršeno. Hvala. Dakle, sad ću ukrasiti tortu Kit Kat čokoladom. Wow, kako divno. A još imam jestive usne. Napravit ću na mojoj torti lice. Da, to je baš super, zar ne? Bako, kako ti se sviđa? Svaka čast, Tyra, pametnica moja. Draga Chloe, možeš da probaš. Wow, napravili ste 3 ogromna karmina. Kako cool. Želim da probam ovaj. Izgleda jako lepo. A kakav je ukus? To je veoma dobro. Sviđa mi se. A šta još ima ovde? Opa! To je karmin Barbie od jagoda. Sad ću probati. Obožavam jagode. Prelepo. Svaka čast. A šta dalje? Opa! Čokoladni karmin. Sad ću probati. Znate, ukus je baš dosadan. Odlučila sam. Pobeđuje šareni karmin od šefa. Znao sam da su moje kulinarske veštine najbolje. Sada želim palačinke. Možete početi da kuvate. Srećno. Odlična ideja. Obožavam da pravim palačinke, a najbolja sam u tome. A neću nikome prepustiti pobedu. To ćemo još da vidimo. Šef i baka su kao i obično. Stalno se takmiče ko bolje kuva. Kod mene je sve lakše. Ja uopšte ne umem da pravim palačinke. Dakle, moje rešenje promešati sve sastojke u blenderu. Valjda će nešto ispasti od toga. Odlično. A sada sipam sve na tiganj. I ne zaboravljam da mešam lopaticom. Šefe, nadam se da ne mislite da ćete moći da napravite palačinke bolje od mene. A neće uspeti. A već sam spremna da zagrevam tiganj. Hej, zašto se smete? Zato što je to smešno. Ko koristi sada takve tiganje? Pogledajte ovo. To je idealan tiganj za palačinke. Ja ću pržiti palačinke na njemu. A vidjet ćemo kome će ispasti ukusnije. A na tiganj treba dodati ulje. A divno. Šta će vam toliko ulja? Postoji zgodan dozator za ulje. Poprskat ću sve, a zatim sipati testo. Bako, vama se samo jedna palačinka prži, dok ja pržim 4. A bolje jedna ukusna nego 4 užasne. Ja sam već napravila sve palačinke. Jeste videli? Ja ću jednim potezom preokrenuti sve palačinke. Da, uspelo je. Bako, pogledajte kako su savršene. Moje palačinke su bolje i tačka. Jao, koliko više možete da se raspravljate? Dobro, preokrećem moju palačinku. Jao, nešto neće. Hajde! Eto, odletela je u kantu za đubre. Nemam više. A treba dodati na palačinke sirup od jagoda. To mala Chloe kako voli. A zatim ću ukrasiti sve svežim bobicama. I dodat ću srce od palačinjaka. Gotovo. Onda ću ja da prelim svoje palačinke namazima od Kit Kata i Bountyja. To će biti mnogo ukusnije. Dakle, sipat ću 2 sirupa istovremeno.
Chloe će podići kalup i bit će oduševljena. To je genijalno. A vidjet ćemo. Ma šta vam je opet? Prestanite, vi ste kao deca. Neka bolje Chloe odluči kome je ispalo ukusnije. Zašto se stalno svađate? Bolje da ste mi pomogli da napravim palačinku. Znam šta da radim. Napravit ću palačinku od krofne. Stavljam krofnu na dasku i udaram tiganjom. A gde je krofna? Evo je. Sada zaista liči na palačinku. Samo što sam malo zgužvala. Ali sve je gotovo. Wow, kako sve lepo izgleda. Jao, šta je ovo? Dobro, sad ću probati ovaj užas. Ipak ne, plašim se da jedem to. Fuj. Šta dalje? Wow, kakve lepe palačinke. Sad ću probati. Oduševljena sam. Tu je još sirup od jagoda. Obožavam ga. Opa, posljednje palačinke. Tu je neki sos u kalupu. Wow, lepota. Sad ću probati. Može da prođe, nije loše. Ali najbolje su... Koga da izaberem? Čak i ne znam. Težak izbor. Dakle, rešeno. Baka je pobedila. Čestitam. Stvarno? Hvala ti, Mila. Dakle, želim ove ukusne vafle. Društvo, hoćete moći da napravite to? Mali, nešto nije u redu? Ne znaš kako da spremiš vafle? Da budem iskrena, ne znam, ali smislit ću nešto. Malo jaja, onda brašno, valjda se tako radi. I što više šećera. Mala Margot obožava sve slatko. I još malo. Da, tako je dobro. Ostalo je to sve promešati. Odlično mi ide. Vrlo slatko. Odlično, testo je spremno. Sad mi treba pegla za vafle. Zašto se ne otvara? Sa druge strane treba. Otvaram i sipam testo. Odlično. Ispada da spremati vafle nije baš teško. Uključujem i čekam. Nešto neće da se uključi. Dobro. Ugrejit ću peglu za vafle na šporetu. Jao, šta se dešava? Gorimo? Gde je moj vatrogasni aparat? Odlično. Da. Uspela sam. Šta je sa mojom vaflom? Ne, izgorela je. Ja sam već napravio svoje savršeno testo za vafle. Ostalo ga je samo ispeći. Ali rešio sam da neću praviti obične vafle. Biće u obliku meda i zeca. A šta ostali rade? Ja, šta je to? Stvar, hvala ti. Ovo testo ne valja, nažalost. Nedostaje mu nešto jezivo. Naprimer, moje omiljeni žele oči. Nemoj me tako gledati, Stvar. Moram da probam pre nego što ih dodam u testo. Možda su otrovane. Ovako. Sad mogu sipati testo u peglu za vafle. Gotovo. Da vidimo. Prelepo. A šta je kod vas, gospodine nezadovoljan šef? Kod mene? Čekaj, šta si rekla? Ma, nije bitno. Sad sam zauzet. Moram ukrasiti svoje vafle. Punjenje je spremno. Sad stavljam drugi deo i to je to. Nema šanse da pobedi. Stvar, znaš šta treba raditi? Stvar, šta hoćeš od šefa? Dobar si, dečko, zašto to radiš? Jao, gospodine šef ne može da se smiri. Ali zašto si to uradio? Beži bre od mojih vafla. Skloni se odmah. O ne. Šta sam uradio? Pokvario sam svoje vafle. Kako sve da vratim? Neću stići da napravim nove. Konačno mogu da probam vafle? Jo, što je to? Izgleda kao stari sunđer. Ove vafle su mnogo bolje. Ali kao da ih je neko jeo pre mene. Nije loše. A šta je ovo?
Otvaram. Wow! To su vafle sa žele očima. Probat ću. Prelepo. Pobedili su ove vafle Wednesday. Čestitam. Čestitamo Wednesday. Idemo dalje. Ovaj put mi se pije koktel, mlečni koktel. Biće spremno, da, društvo. Čekamo vaša kulinarska remek dela. Ja ću prvo ukrasiti čašu čokoladnim sirupom. Tako rade samo pravi profesionalci. Sad treba umočiti bokal sa čokoladom u šarene konfete. O da, ova čaša već izgleda ukusno, ali to je samo početak. Sad ću uzeti blender i napraviti nežno piće mlečni koktel. Margot će biti oduševljena, verujte mi. Treba samo dodati sveže ukusno mlijeko i omiljeni sladoled. Zatvaram poklopac i uključujem blender. Gotovo, ostalo je samo sipati koktel u čašu. I na kraju, još malo ukrasa. O da, to je prelepo. A šta radi Wednesday? Stvar, moja domaća laboratorija spremna. Spremit ću najneobičniji mlečni koktel na svetu. Treba samo dodati malo epruveta sa tajanstvenim tečnostima. Da, oni su strogo tajanstvene. Sad čekam da tečnost pređe u drugu epruvetu. To je važan proces. Stvar, pali. Požuri. Da, tako je bolje. Odlično. Ugrejet ću svu tečnost. Počelo je vrenje i pušenje. Znači, sve ide po planu. Dalje mi treba 2 kocke suvog leda. Bezbednost je važna, zato stavljam rukavice i sipam piće u ovu čašu. O da, ja sam genijalna. Pogledajte. O da, završio sam da ukrašavam svoj koktel. Mislim da je to prelepo. Neko još sumnja da sam genije. Oho, kako cool. A šta je kod mene? Tačno, sad ću da vidim šta je u frižideru. Super, treba mi sve odavde. Prvo ću sipati led u čašu. Onda dodati preukusnu žvaku Huba Buba. Malo kisele tečne bombone. I naravno kiseli prašak. I na kraju što više bombona. Obožavam ih. Tako je. A sad treba sipati neku tečnost. Dodat ću Sprite i Fantu. Da, istovremeno. Odlično, zatvaram poklopac. I mešam to sve. Moje piće je spremno. A da, zaboravila sam na slamčicu. Tako je, završila sam. Hajde da vidimo šta će reći mala Margot. Wow, sve izgleda jako ukusno. Probat ću prvo ovo zeleno piće. Šta se dešava? Joj, to je jako kiselo. Neću više da pijem to. Oho, kakva je to šećerna kula? Je li to sve za mene? Divno. Sad ću probati ove bombone. I to je lepo. Ostao je još jedan koktel. Boja je sumnjiva, ali probat ću. Baš ukusno. Osjećam sve svoje omiljene bombone i nešto kiselo. Odlično. Biram ovaj koktel. Miley, čestitam, pobedila si. Šta hoćeš ovaj put? To je tost sa džemom. Tako lako. Jesu svi spremni? Super. Ja sam pravi profesionalac, tako da ću spremati hleb sam. Ovaj recept mi je dala mama, a njoj njena mama, a njoj njena i tako dalje. Posebno za Margot ću spremiti šareni hleb. Biće prelep. Dodat ću jestivu boju i promešati to sve. Ostalo je razvaljati testo i staviti sve kore jedna na drugu. Tako je, a sad ću uviti to. Eto ga, ostalo je samo ispeći. Mogu zamisliti taj miris. Obožavam ga. Pogledajte kakav toster imam.
U njega ću staviti ovaj obični, nažalost ne gotički hleb. Treba ga malo ispeći. Stvar, a šta radiš to? Moj toster radi savršeno. Eto, sad si se sam uverio u to. Gotovo, nastavljam. Mala Margot je htjela džem, ali pitam se kako će se joj dopasti ljuti sos tabasco. Mislim da se neće desiti ništa strašno. Dodat ću još malo crvene ljute papričice. Da, tako je bolje. Eto, moj hleb je gotov. I ja bih ga rado pojeo. Sad ga treba lepo iseći. Najbolje sam u tome. O da, odlično mi ide. Ali oblek nije taj. Treba popraviti to. Sad je savršeno. Gore ću staviti šlag. I dodati malo voća. Tako je. Gore stavljam drugi hleb. I sečem na pola. Odlično, moj sendvič je spreman. A ja čekam da se moj hleb ispeče. O, gotovo. O, konačno mi ništa nije izgorelo, svaka mi čast. Sad je vreme da namažem Nutellu na svoj tost. Ali prvo naravno moram probati. O da, blago Margot, ne mogu da stanem, to je vrlo ukusno. Jo, zaglavila sam se. Wednesday, pomozi mi, molim te. Naravno, samo ne mrdej. Inače će stvar dobiti drugaricu. Znaš, ne treba više, ovako je dobro. O, imam želetrake. Stavit ću ih na svoj hleb. Da, izgleda odlično. Ostalo je samo malo ugrejati to, da se žele otopi. Koliko više da čekam? Jesu svi završili? Odlično, Margot jedva čeka da proba. Wow, konačno. Probat ću prvo ovaj sendvič. Izgleda kao na mom crtežu. Punjenje je baš prelepo. O, da. Malo suvo, ali može da prođe. A šta je to? Lobanja? Aha, sigurno je to Wednesday napravila. O, ne, zašto je tako ljuto? To nije ono što sam htjela. A šta je to? Oho. Izgleda dobro, sad ću da probam. O da, ukus je još bolji. Rešeno, pobedio je ovaj šareni sendvič. Čestitam. O, šef je pobedio. Čestitamo. Stvarno ste genijalni. Prvo mi spremite sladoled. Obožavam ga. Dobro, nema problema. Mislim da je najlepši sladoled od lubenice. Prvo je treba iseći. Da, tako je. To će biti mnogo ukusno i hranljivo. Stavljam lubenicu u blender. Zatim dodajem pavlaku. I uključujem blender. Da, tako je. Pogledajte kako lepa boja. A umjesto koščica ću dodati čokoladne kapljice. O da, tako je. Znam jedan lajpak. Mogu zaladiti desert u kori. Odlično. Ubacujem štapiće. I to je to. Ostalo je samo iseći i preliti čokoladnim sirupom. Bon appetit. Nije loše, ali bolje spremiti sladoled od kolača. Jesu svi spremni? Sad ću ih izmrviti. Tako je, hajde. Jau. Mirno, već sam završila. Kakav miris. Ostalo je samo dodati mleko i ubaciti štapić. Negdje u rancu sam imao bombone od mente. Oni uvek daju ledeni dah koji može zalediti sve okolo. Evo ih, sad ću pojesti.
Joj, kako hladno. Dobro sam. I sladoled je već spreman. Pogledajte. Odlično. Izgleda prelepo. Jao, potpuno sam zaboravio da je sladoled za Jess. Posluži se, sestro. A ukrasit ću sladoled žvakom. Hej, šta je to? Ajde, otvaraj se. Juj. Sipam mleko i uključujem mikser. Bako, je li sve u redu? Da, unuče, sve u redu. Dakle, ostalo je zalediti moj sladoled. Eto, sve spremno. Svaka mi čast. Stavljam sladoled u kornet i može da se jede. Wow! Hvala puno! Čekajte, šta je to? Probat ću. Sladoled sa ukusom Oreo. Sviđa mi se. Još nikad nisam probala sladoled u obliku lubenice. Baš je sladak. Da, oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. Bako, kako veliki kornet si napravila. Wow, oduševljena sam. Ima ukus žvake. Neverovatno. Mogu čak i balon da naduvam. Njam, rešeno, pobeđuje baka. Hvala, draga. Samo što se ne sećam da sam stavljala žvaku. Ovaj put želim... Da, čips. Čips? Pa tu nema šta da se sprema. Trenutak. Čekajte. Mogu dodati nutelu i napraviti najlepši čips na svetu. Da, sipaj ću nutelu i malo potresti sve, da se sve promeša. Tako je. Da, moj čips je spreman. I ja sam genije, zar ne? Unuče, svaka čast, bravo. I ja sam smislila nešto originalno. Spremit ću čips od sočnog voća. Da, tako je. Mislim da će unuka biti oduševljena. Pogledajte kakva lepota. Nek se voće peče, a ja ću posmatrati šefa. Pravi čips mora biti od krompira, a tačnije od pireja. Samo što će moji čipsevi imati neobičan oblik. Da, tako je. Ostalo ispržiti to u fritezi, jer će se u rerni spremati predugo. Eto, završio sam. Bako, pa dobro. Je li čips izgoreo? Nije, dobro je. Prijetno, unuko. Wow, svaka čast. Sve izgleda mnogo dobro. Čips od voća je lep, ali teško se žvači. Dobro, probat ću ostale varijante. Je li to zaista čips? Izgleda originalno. To me podsjeća na hot dog, tako da ću ga preliti kečapom i senfom. Sad ću probati. To je divno. Zanimljivo, a šta je spremio brat? Wow, kako lepo. Oho, pa to je baš ono što sam htjela. Prelepo. Odlučila sam. Pobedio je brat. Tvoj čips je najbolji. Nisam očekivao to, ali srećan sam. Šefe, ne brinite. Bravo, unuče. Eci, peci, pec. Hoću i jaje na oko. Trenutak.
Samo da nađem svoje prase koje obožava da jede žumance. A u belance ću dodati boju i umutiti ga. Da, napravit ću jaje svih boje duge. Siguran sam da će mala biti oduševljena. Šta mislite? A između slojeva će biti kečap. A odozgo ću nacrtati slatku facu. O da, divno. Da, super, šefe. Jao, šta izmišlja ovaj šef? Ja ću napraviti jaje na klasičniji način. Treba će mi višle, par čačkalica i jaja. Jao, kakav miris. Divno. Gledajte kako lepe cvetiće je napravila baka. I sama bih to rado pojela. Jao, čekajte. Šta to gori? Unuče. Pogledaj, imaš požar. Jao, mamice, kako da ugasim to? Joj, užas. Nemam vremena da pravim novo jelo. Morat ću da ukrasim ovo. Posluži se. Ova porcija miriše baš neprijatno. Neću da jedem izgorelu hranu. Fuj! Wow, a bakino jelo izgleda mnogo dobro. Kakav miris. I ukus je super. Oduševljena sam. Jao, kako lepu tortu mi je napravio šef. Sad ću probati. Zanimljiv ukus. Sviđa mi se. Znam. Pobedio je šef. Čestitam. To, konačno. Ja sam najbolji. O, ti si mi tako slatka i lepa. Oduševljena sam. Kako sve oko nas prelepo. Tako sam srećna. Kakav je to čudan zvuk. Sklonite se s puta. Ne boj se, moja mala. Tebe niko neće povrediti. Ogo, šta je to? Jao, o ne. Slomila si našu kuću. Ups. Ne brini. Nešto ću smisliti. Jao, kako to? Ja sam tako htjela da imam svoju kućicu. Ni reći više. Sad ću ispraviti situaciju, ne brini. Sagradit ću ti novu kuću. To nije teško. Treba mi karton i lepa. Sad ću sve zalepiti i to je to. Ne brini, napravit ću bolje nego što je bilo. Ostalo još malo, posljednji sprat i to je to. Wow, sviđa mi se. Dakle, ja također želim sebi svoju kuću. Pa dobro, a bit će i tebi tvoja kuća. Malo magije će mi pomoći. Da, tako je, to mi treba. Ostalo je samo staviti krov, to je lako. Kakva lepota, kako ti se sviđa? Da, oduševljena sam, hvala. Tako mi je drago. Čekajte, šta se dešava? Ne, fuj. Izvini, nisam namerno. Ili jesam. Ja samo farbam zidove u novoj kući. Ups, vreme da bežim. Dakle, sa zidovima sam završila. A sada treba farbati krov. Koristit ću crvenu boju. Wow, izgleda prelepo. Sad ću da ja... šta je to? Šta je li ti strašno? Ne brini, to je samo paradajzok. Šta se uopšte ovdje dešava? Dobro, moja malena mi je nešto donela. Da vidimo. To je zelena boja. Odlična ideja. Sad ću napraviti lepe mrlje. Ovo je jako zabavno. Ispalo mnogo lepo, jel da? Wow! A roze farba u spreju? Dobra ideja. Sa njom ću farbati zidove.
Prelepa boja. I jako mi se sviđa. I to je baš zgodno. Koristit ću 3 boje. Roze, žutu i plavu. O, zid je ostao nefarban. Ne znam šta da radim sa njim. Treba će mi Huba Buba. Napravit ću od nje ovakve figurice. A od njih ću napraviti mozaik na zidu. Biće veoma lepo. Wow, pogledajte. O, imam još jednu ideju. Imam ovakva krila. Odlično će izgledati na krovu. Stavit ću rog i eto, sve spremno. Koji ste vi graditelji? I mi to možemo. Krila na krovu znači. Dobro, nema problema. Samo što naš krov će biti mnogo bolje od vašeg. To je to. Ispalo sjajno, ja sam zadovoljna. A vi, mališani? Da! Vreme da ukrasimo našu kuću. Ima ovakva prelepa semena. Sad ću ih posaditi. A ja ću dodati malo magije. O, ispala je odlična livada. Ti si moja pametnica. A ja sam još nešto smislila. Treba će mi šarene olovke. Ali mi nećemo crtati, a mi ćemo ih zalepiti među sobom. Tako je. Odlično, Mire. Pogledajte, ispala je odlična ograda. A dodat ću malo cveća i ljuljaško od olovaka. Stavit ću ovdje. Wow, to je baš dobro. Obožavam da se ljuljam. Jo, šta se dešava? To je za nas. A mi nećemo imati neku glupu travu. Kod nas će biti pravi asfalt. Gledajte, to je prelepo. O, da, uspela sam. A sad ću uzeti kredu i šarati naš put. Želim da bude mnogo lepo. Eto, jako mi se sviđa. Ćao, mali, jel ti se sviđa? Da vidimo, o da, to je prelepo, ali dodat ću malo magije. Da, kakva lepa ograda. Wow, i meni se sviđa svaka čast. Dodat ću malo crvenog cveća. O da, ali to još nije sve, trebaju nam opasne biljke. Eto ih, savršeno. I naravno, iznenađenje za tebe. Pogledaj. Da, sve baš cool. Ali naša kuća je bolja. Dakle, vreme da sredimo kuću iznutra. Dodat ću šarene trake. Ovako. Da, ispalo je prelepo. A sad ću okačiti roze zavesu. Wow, preslatko. Okačit ću luster, staviti tepih, sliku i stočić za šminkanje. Eto. Stavit ću još cveće i kadu. Ali to nije obična kada. Ona će biti napunjena kuglicama. Wow! Šarene kuglice obožavam! Jao, šta je to bilo? Šta? Eto ti! Ko je to bacio u mene? Šta je to? Štapić od sladoda? Da, to će mi trebati. Napravit ću od ovih štapića lep pod. O, divno. Tu će stati ormar. Ne jedan. A u sredini će biti kamin i puno knjiga. Tu će biti slika. A na kamin ću staviti sveće. I treba mi još sveća. Da. A još će ovdje stati klavir. On nije običan, on je magičan. Još par detalja. I to je to. Kako ti se sviđa? O, to je prelepo.
Imam ideju za drugi sprat. Treba mi odgovarajući pod. Da, ovaj će se savršeno uklopiti. A, pogodite, šta ćemo imati na zidovima? Tako je. Prelepe slike slepih miševa. Ovdje ću staviti tvormar sa čarobnim napicima. A ovdje ćeš kuvati i uživati u svom omiljenom piću. Eto, posluži se. Ostalo okačiti luster. Oho, čini mi se da se ovo zove kuhinja. Da, tako je. Šta je ovo? Šta se dešava? Izvini, nisam namerno. Mi ovdje ukrašavamo našu sobu. Ovdje je sve tako lepo. Ovdje će biti tvoja kuhinja. U njoj možeš pripremati svoju omiljenu hranu. A za sebe i za svoje goste. Pogledaj, jel ti se sviđa? O da! Ovdje je mnogo lepo! Obožavam ovo mesto! Tako mi je drago što ti se svidjelo. Nije loše. Nama je ostalo da ukrasimo posljednju sobu. Ovdje te niko neće uznemiriti. Možeš slobodno da se odmaraš i uživaš u tišini. O, izgleda sjajno. Ovdje je baš udobno. Ti imaš prelepu novu kuću, za razliku od nekih. Po mom mišljenju, ovo je veoma lepa boja za zidove. Tako je lagana i prijatna. Savršena je za spavaću sobu. Dodat ću mekani kao oblak krevet. A tu će biti tvoje stvari. Baš mi se spava! Eto, uspeli smo! Wow, i vi imate lepu kuću, čestitam!